Prethodno i najavili, predsednik Srbije i lider SNS-a Aleksandar Vučić je naš gost. Gospodine Vučiću, da li ste ikada videli ovoliki broj ljudi i da li ste im se ikada obratili u tom broju? Ja svakako nisam, ali mi kažu da još najmanje 15-20 hiljada ljudi stiže iz različitih pravaca i bulevara i Brankovog mosta, tako da... Je li imate tremu? Kako da nemam? Tresem se, a pravim se da mi nije ništa. Šta ćete im prvo reći? Sve sam pobrkao, doneo sam tri govora, a na kraju ću da govorim ono što budem osjećao. Šta je ono što će biti vaša glavna poruka, s obzirom na to da smo čuli da će ovo biti prilika da pozovete građane na jedinstvo? Pa oko kojih pitanja? Tri su ključne pitanja. Napredak srpske ekonomije, pročitat ću im najavu MMF-a i Svetske banke koje govore da je Srbija u narednih 5 godina će biti najbolja zemlja, zemlja lider, ne samo u regionu Zapadnog Balkana, već i u Istočne Evrope. Šta još mi moramo da uradimo? Reću im da moramo da uradimo sve da bismo sačuvali mir, stabilnost i govoriti o onome šta su nam još poslovi koji su teški, ne laki i da oko ključnih ciljeva. Kad govorim o ujedinjenju, ne mislim da mi treba da mislimo isto, ne mislim da treba da stvaramo socijalistički savez radnog naroda. Treba da se razlikujemo, to je demokratija, ali oko vitalnih nacionalnih ciljeva da pokušamo postignemo neku vrstu konsenzusa. I mi smo sada u procesu i neke vrste nacionalne konsolidacije. Posle godina u kojima smo ćutali o svemu što se zbivalo, srpski narod je progovorio i više nismo imali vazdušne udare i NATO intervenciju, već NATO agresiju, što je pravilno, i smemo to da izgovorimo. Izborili smo se snagom Srbije za to i naše ekonomije i naše politike, ali istovremeno čini mi se da moramo da razmišljamo na način na koji su neke druge velike narode razmišljali, da narod ujedinimo i ljudi, divnim ljudima iz Republike Srpske koji su došli iz Crne Gore i svih delova bivše Jugoslavije, Severne Makedonije, da kažemo da mi moramo da čuvamo naš srpski jezik, naše srpsko ćiriličko pismo, da napravimo naš bukvar, čitanku i sve drugo, tako da čućete. A šta vama govori ovoliki broj ljudi, da li su oni spremni za nacionalno jedinstvo? Kako bih vam rekao, ne možete da se... Razgovarao sam sa nekim od svojih prijatelja, navijačima. Teško je da pozovete i Zvezdu i Partizan da zajedno skupe ovoliko ljudi uz svo poštovanje. I nisam to skupio ja, to je skupila Srbija, ali to su skupili neki drugi koji su mislili da nasiljem mogu da menjaju volju običnog i dobrog i poštenog naroda, i ne može tako. Narod samo hoće da se čuje njegov glas i ovo je glas običnih ljudi, običnog naroda, koji hoće da se njegova volja poštuje, ništa više. Ono što smo takođe videli da je skup prošao bez incidenata do sada. Kakvi incidenti? Ovo su divni ljudi. Ovde nema vešala, ovde nema testera, ovde... Ovo su ljudi koji vole Srbiju, kao što i 90% onih kojih je ma koliko puta manje, nije ni važno. U najvećem delu i oni vole Srbiju i ja želim da verujem da je moguće da po ključnim pitanjima postignemo neku vrstu konsenzusa, ali ako ne, da se poštuju demokratska pravila igre, to je ono što je važno i to je to. I za kraj, ako mi dozvolite, samo za jednu ličnu poruku, izvinite što trošim vaše vreme na vašoj televiziji, samo hoću da, pošto onako, nikada više neću doživeti, ne znam da li će još neko u Srbiji, ali hoću da svojim Danilu, Milici i Vukanu kažem da ih tata mnogo voli. Hvala. Hvala vam najlepše. Mi ćemo ostati da čujemo koje su još poruke predsednika Vučića. To pratite do kraja vesti u našim ostalim informativnim emisijama.